Ako hoćemo dobro za čitavo društvo naše srpsko, koje je duboko, moralno, duhovno i u svakom drugom smislu u provaliji, bukvalno, iz koje je jako teško da će izaći, a jedini ispravan i pravi put za to je moralni put. Jer čovjek kad je moralno jak i na pravom moralnom putu, on se apsolutno i duhovno diže i onda ide to sve drugačije, i odnosi međuljudski, financije, sve. Ali ovo zaostavljanje pasa odobravaju zapravo prevashodno veterinarski inspektori Sombora na čelu sa Danijelom Kozomorom, i to četvrtu punu godinu. I to u tolikoj meri da, iako je sve zakonski jasno, zakon je jasan, oni to rade protivzakonito žirajući slučajeve, iako sam ja dokumentovao mnogobrojnim dokaznim snimcima, oni nisu nigde napisali, pas je na lancu vezan. Iako vidite, da nabrijam par adresa, Raše Dinića BBOB, na primjer, onda u kavezu Svetog Save 79, da, Svetog Save 9 isto na lancu, i dan danas 99% tih pasa se od 130, što sam prijavio, 130-ak si dalje monstruozno zostaje. Narode, moramo da se svi udružimo, da pohapsimo te kriminalne veterinarske inspektore, i što im sledi po članu, ne znam tačno sad kom, da, 269, jer oni su odgovorni za masovno zaostavljanje pasa, sad im 3 godine robije. Bezuslovno je 3 godine robije. Dakle, Danijela Kozomara, svi ti veterinarski inspektori, čije potpise ne znam, znam njeni od Dimitrijevića, Vojsova, moraju se naći na 3 godine bezuslovne robije. Jer su, de facto, masakar pasa, to jest monstruozno zaostavljanje pasa, koje su isto kao masakar, još gore, masakar je trenutno bol, ovo traje bre. Se oni nađu za rešetaka, ljudi moji, su to neopisivi kriminalci, lažovi, i koji su naše najbolje prijatelje zatočili, ajde mi njima da damo takvu slobodu. Kavez od kvadrat, lanac od pola metara ima, 20 cm napisali, sve po zakonu dobrobiti života. Ajde mi njima da damo takvu slobodu, na jedan dan. Pa da ih testiramo psiha kakav im je. Da li to ima zadovoljene biološke, fiziološke potrebe? Onda bi plakao i rekao bi, jao, pogrešili smo. Pa ne, 3 godine, bato, dobiješ robiju, imaš tamo 10 puta već, 100 puta već slobodu nego psi. Opet ćeš da moliš Boga što si se, da proklinješ dan kada si se rodio. Jer si lažljiv kriminalac, prevrtljivac, đubre. To si ti, to ste vi. I naša obaveza, ako hoćemo moralni, duhovni put pravi, u cijeloj Srbiji, ali ovo je početak. Svaki put od par hiljade milja mora da se krene jednim malim korakom. Jedan mali korak, jedno malo mesto Karavukovo, ima oko 3000 stalnih stanovnika i oko 300 pasa koji se monstruozno muče i danas u svakom trenutku, iako Igor, ej, profesor matematike s dokazima, čovjek koji nikad nije slagao, nekog prevario, vodi rat, bre, ej, pokušao da me ubiju par puta. Daj bre da se hapse ove kriminalci, tužioci, ovi veterinarski inspektori, se nabiju za rešetaka, da se razreše i da se pohapse.